Srpski pokret Dveri je prinuđen da se obrati na vanrednoj konferenciji za medije povodom današnje izjave predsednika Srbije Aleksandra Vučića, u kojoj on komentariše rešavanje pitanja migranata i divi se Angeli Merkel zbog toga što je pitanje nataliteta u Nemačkoj rešila time što je primila migrante i na taj način obezbedila da stanovništvo Nemačke ne bude u padu, već naprotiv da time što su naselili i primili migrante povećaju natalitet time što će se i njihova brojnost i pretpostavljam broj nove radne snage u Nemačkoj rešiti. Mi se ne slažemo sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem da na taj način treba rešiti problem nataliteta u Srbiji. On je nedavno rekao javno da Srbija neće biti parking za migrante. Ja sam na sednici Odbora za ljudska prava izrazila sumnju da on i ovog puta ne govori istinu, da i ovog puta kaže jedno, a misli sasvim suprotno, i moje su se tvrdnje evo već danas obistinile. Tada je i Ljiljana Malušić, poslanica Srpske napredne stranke, najavila da mi treba da budemo humani, da pored tolikih praznih sela i praznih kuća moramo pokazati svoju empatiju i dozvoliti migrantima da ih nasele i da je naš natalitet svakako najniži na lestvici u čitavoj Evropi, pa će eto i taj problem biti rešen. Srpski pokret Dveri se oštro protivi ovakvoj politici Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića za migrante i mi se protivimo njihovom planu da na ovaj način reše problem nataliteta u Srbiji. Srpski pokret Dveri sa svojom porodičnom politikom kandiduje jednu sasvim drugačiju politiku i mi ćemo neumorno taj plan iznositi pred građanima Srbije koji će imati priliku da na izborima odluče da li žele da se sami pobrinu za povećanje nataliteta u Srbiji ili će to prepustiti Aleksandru Vučiću i migrantima koje planira da ovde naseli. Još jedno da naglasim, građani Srbije nisu imali priliku da se po ovom pitanju, kao ni po mnogim drugim ključnim pitanjima za naš život, izjasne na referendumu. Da li ima nekih pitanja? Ako nema, zahvaljujem.